E sad, ako smo ovo uradili kako treba, a jesmo, jer dugoročni izvori pokrivaju dugoročne finansijske potrebe, ostaje samo još da definišemo rok otplate ovih dugoročnih kredita. To jest da definišemo iznos rate. Jer ako ovde pogrešimo, ako napravimo da je dinamika otplate ovih dugoročnih kredita previše agresivna, opet ništa nismo uradili. Zašto? Zato što ovaj profit koji dolazi iz biznisa, a to je ova ovde kućica, on se vraća ovde i puni nam neki račun i iz ovog profita mi praktično treba da vraćamo te dugoročne rate za kredit. Tako. E sad, pretpostavimo sledeću situaciju, da mi ovde imamo 10.000 profita, a svi ovi dugoročni krediti, na primjer, imaju rok dospeća od 2 godine u proseku, što znači da mi ovih 50.000 treba da vratimo za 2 godine, odnosno ove godine treba da vratimo 25. Profit biznisa je 10. I iz ovoga jasno vidimo da mi nećemo imati dovoljno otplatnog kapaciteta, odnosno novca, da servisiramo ove obaveze, da vraćamo ove kredite.